Dobro večer svima i dobrodošli u još jedan moj live. Sada užimo na vašem kanalu, prisjetimo se djetinjstva. E-poruka, YouTube, sada užimo na vašem kanalu, prisjetimo se djetinjstva. Kad bude Darko gledalaca, ti reci, ako nema da... Reći ću ti. Ne mlatim džabe. Priđe samo ako ti tako je zvuk. Odmah da je dobar zvuk. Super. 2. Sačekat ćemo malo. Da vidimo da li će ko doći. Da malo pričamo. Ja sam rekla prošle subote da će biti domaći zadatak. Da šaljete komentare. Svi koji žele, oni će doći, koji imaju vremena, koji nemaju obaveza. Nevera juri neku leptiricu. I tako da... Pišite nam šta radite, kako ste proveli dan. Šta ima novo kod vas? I tako, pišite, nemojte žaliti prstiće. Pišite. 4. Možemo da krenemo polako. Dobro večer i dobrodošli, kao što rekoh, u moj live, da se malo družimo, da pričamo. Eto, mi smo danas imali lijep dan, pozvani smo u goste na roštilj i na sakciju. Bilo nam je lijepo smo se proveli. Sa prijateljima pričali, zezali se, Boga mi i najeli se dobro i tako. Evo sad, da vas pitam, ako hoćete da pišete, kako ste vi proveli dan, šta ste radili. Eto, ja slučajno razmišljah, pričam u ovom live-u, i dođah na igru da pokušamo da se prisjetimo našeg djetinjstva. Šta je bilo u naše vrijeme, kako smo se igrali, šta smo radili, kako smo učili. Kamionđija. Sad će da me slušaju učiteljice, možda neke tamo nastavnici, profesori, ali baš da to nije tema. Pozdrav za kamionđiju Veselog Bosanca, koji kaže: poštovanje Vera, pozdrav vama i novoj kamermanki, drago mi da sam prispio. Jesi, drago je. Dobro večer, kamionđija, ti si naš prijatelj i pozdrav za tvoju divnu suprugu koju sam imala priliku da čujem. Tako da, dobro nam došli na moj kanal i budite tu da se družimo, možda nešto iz djetinjstva i vi imate lijepo da kažete. Ja što se tiče mene, ja sam imala lijepo djetinjstvo, iako i tada bila osoba bez vida. Znači, učestvovala sam u svim igrama u mom starom komšiluku. Ja se izvinjavam, Dina tuče lepuricu, vala joj je crikva izbacila, ja mislim. Ali nije se smirila dok je nije ubila, ona se plaši toga, ali majka je
nije ništa bolja. Alma, dobro večera tebi. Kome dobro večer, nečemu dneveno. Alma. Alma, dobro večer, dobrodošla na moj kanal. Nadam se da ćemo se družiti i sa tobom. I znači, kažem, igrala sam se kao i svi drugi. Ako se igrala žmurka, mene su vukli i da žmurim i da se krijem i da tražim i tako, to mi je bilo interesantno. A zašto sam se prisjetila djetinjstva? Rekla sam Darku neku večer, ako neko želi da se igra ćore bake s nama, nek dođe, ali nećemo svi oči. I onda mi je palo u momentu na pamet kako sam ja kad sam bila mala igrala se ćore bake i me nije štetili su mi oči, džabe. Znači, svima marama, meni marama. Tako da, eto kažem, iz Beča. Dobrodošla Ivanka, i ti si moj vjerni pratilac, hvala ti na tome, pozdravljam te puno. I znači, eto šta da kažem, kako sam još provodila djetinjstvo kvalitetno. Kukuruze kad smo išli, ja sam bila prva, Nevena da se stiš malo, ja sam bila prva i u jabuke, ono kad se upadalo, kaže upadajmo u jabuke, ja sam koga mi upadala i dobijala strašne patine od majke, znači bio je neki Jorgovan, sad mjesto bi našla gdje je on stajao, lomila je Boga te od mene, nema veze, nisam imala, dobijala patine kod neko, znači pretrčavala ulice kod jednih komšija i bila sam Boga baksus, to težak baksus, ja mislim da niko vidi, ne bi mogao postići. Posle moje djetinjstvo je malo otežao kad sam sa 6 godina otišla u internat. Tamo sam morala da idem, nije bilo inkluzije, nije bilo tih stvari. I onda kad su me moji odveli u školu, prvi dan, znači to je bila katastrofa, vriska, tatin plač, majka je to i krila, koliko je mogla, a tata nije mogla da izdrži, pa je htio da me vrati kući, u socijalna radnica, ovim putem je pozdravljam, neću i ne znam da je živa žena, ona je rekla mom tati, izvinjavam se malo Darko, nešto s kamerom se igra, znači i ona je tati rekla, ako je sad vratiš, nikad više je nećeš dati u školu, mnogo je pametna i više u školu. I tako me tata postavio. Boga mi, ja sam, dok sam navikla na te nove ljude. Imamo komentar. Kamionđija kaže, ja sam da igram Partizana iz Čuapa, svaki se bio orden za hrabrost. Bravo Kamionđija. Znači, meni je bilo teško poznanstvo sa ljudima, vaspitačima, sa novim učenicima, znači novim drugarima u stvari, kojih je bilo i u kolicima, i slijepih, i bez ruku, i bez nogu, i ja sam morala da se družim s takvim osobama, iako mi je to sve bilo nepoznato i sve, ono što kažu, teško. I onda, znači, gledajući moju sestru, brata i ostale kako pišu o olovkama, ja sam očekivala da će meni da daju olovku, međutim, dali su mi tablu i šilo za učenje prave razlike. I to mi je isto bilo vrlo teško, vrlo skapirati da ja ne mogu olovku, nego moram sa tim da kockam. Znači, prosto sve je to bilo teško da se navikne, teško je bilo uveče zaspati bez majčine ljubavi, bez milovanja majke i tate, bez njihovu laku noć. Onda, otkud znam, tako sve te neke stvari su mi teško padale ujutru, nema ko da me očešlja,
domaćica neka što je bila, neću je imenovati, ne znam samo kako li joj je duša izašla, znam da živa nije. Nekako je bila gruba. Da li oni nisu stizali možda, pa se to meni činilo da oni neće, šta je, ja ne znam. Ja izgubim čarapu greote, ne mogu da je nađem, časovi treba da počnu, ja u jednu nogu imam čarapu i cipelu, u drugu idem bosa bez čarape s cipelom. I tako, dok sam se na sve to navikla, trebalo je malo vremena. Ali kad se Vera navikla, nastale su njima muke. Znači, imamo komentar. Veseli Bosanac kaže: ljepotice, jedna slatka si kao med i Nevera, znaš što, gledao sam tvoju recitaciju, baš je super. Hvala. Eto, I gospođa Ivanka iz Beča kaže: sad si lepa, Nevena. Da. Dini, dobro večer vama iz Porečki. Dobro večer i vama. Deni, pardon. Dobrodošli na kanal. Veliki pozdrav i puno srca, pozdrav tebi, Mikice. Hvala, Mikice. Hvala, dobrodošli svi u moj live. Ljepša si nego malo pre kada ti jedna teta. Hvala. Selma K. Hvala, Selma. Ćao, Neno, poljubac za tebe, pozdrav za tebe i Darka. Hvala puno. Deni, hvala. Pišite kako ste vi provodili djetinjstvo, jeste dobijali batine, kao majka je mene lešila. 11 ste rodila. Majka je mene lešila, vidite kako sam to Jogovana. Znači, kasnije kad sam ja, pišite vi slobodno. Znači, meni je drago da čujem vaše komentare, da pričamo ljudi. Kasnije kad je Vera sazrela, nije se više nikome dala. Kad ne valja hrana, napravi štrajk, organizujem, znači, pripričavala sam novinarima, pa su mi zvali tako, ova pravi štrajkove, ova neće da jede, poljubi ga, ostavi što bi ljubila da jedem. Mislim, bilo je svakakve hrane, bilo je svega i svačega. Moram da vam ispričam jednu anegdotu koja će mi ostati u sjećanju do kraja života. Znači, imala sam ja jednog profesora, nažalost pokojni je, neko je laka crna zemlja, predavao čovjek istoriju, a bio slijep. Sad, jedan dan, ja nisam imala čas, ne znam šta se preskakalo, i ovi do nas imali istoriju. Ja kažem, ja ću dođem kod vas tamo, jer mi je dosadno, ne znam gdje ću, ne znam šta ću uopšte, ne znam šta da radim sa sobom taj jedan čas. Kažu, primijetit ćete, znaš kako? Ma neće, rekao, nema šanse, ja ću klupu da čučnem i neće mene da primijeti. Ja sam toliki haos napravila, znači neki smijeh, ne znam šta sam lupila, kad je čovjek ušao na vrata, dobar dan, kaže, kuda vas ima, ne znam ti koliko, šta je ovo danas? Oni govore, ništa profesore, sve je okej, sve je u redu. Počeo čovjek da drži čas. I kako se šeta kroz učionicu, gore, dolje, takne on mene nogom. Slučajno, znači kako šeta, takne nogom i kaže, šta je ovo? Govore, klupa, kaže, nije mi ovo klupa, pa se sagnu, pa meni dovati za kosu, pa poče da me čupa, da me izvlači iz klupe. Ja ne mogu da se provučem, nema šanse, bila sljedeći razred, ne mogu da... Nemojte, profesore, kumim vas, Bogom, poče me za kosu, ma kako? Vuče on koliko je živ, sram, bilo tebe, ništa nikad čovjek neće biti, izađi vamo, rekao, evo sad ću. A imala neke cipele koje su kuckale, kako počnem da bježim, stići će me boc. Šta ću? Ja izvojem cipele na sred učionice, otvorim vrata i u čarapama počnem da mu bježim. Do pola hodnika sretne me direktor, to kako se to javlja. A i on je, nažalost, umro, rekao direktore, profesor, znači, uši su mi se
tako bile zapalile, mislim da je 42 bila temperatura u njima, a šta je bilo, zašto, rekao direktor, ako vidite po moje cipele, ja se više tamo ne smijem pomoliti, ne znam za čas, sutra kako ću. Evo, kamiondžija piše ovako, kaže, ih Vera, ja ko 2 dana ne dobijem batine kada sam bio mali, meni neobično, pa se pitam šta se dešava. Tako je. I ja sam se puno puta pitala. I tako da je meni direktor donio te cipele, jer ja nisam smjela u učionicu da uđem. I da ga nije zamolio da me ne tuče, on bi mene i sutra lemo, sigurno bi mi čupao uši. A danas došlo drugo vrijeme. Kaže, ako roditelj udari dijete, ovo će da se desi, ono će, ma ko? Moja majka je mene lemala za medalju i da me nije lemala i da me nisu dali u školu, ko zna gdje bi danas bila. Svašta je tu bilo. Ali eto. Znači i kamiondžija dobio batine. Pa to je. Nema, nekad se lemalo dobro. Pišite, jel vam vruće, jel vam hladno. Kod nas su preko dana je toplo, a boga mi, uveče i ujutru bude hladno, dobro hladno. Alma kaže, tuku nas u školi, tukli nas kod kuće, kad se sam drugarima potučeš, ne smiješ reći kod kuće bit će degenek. Ma kakvi reći, u pravu si Alma, ja se sjećam, pričala sam, ja mislim, i kod Nedžada u živu istinu. Bio je kod nas u mom starom komšiluku i sad je jedan komšija... Mikica, haha, Vesel, nisam je baš tako često dobijala batine zbog brata, zbog sebe, ali zbog brata jesam, on napravi problem, odmah batine i ja dobijem i kažem, mami, gdje si bila, što ga nisi čuvala, to je to. Mene je samo sačuvao Bog, ja mislim, niko drugi, jer svašta sam prošla. Kod nas gori, kamiondžija kaže, kod njih gori 35 stepeni već 4 mjeseca. To zali paradajz, zali onaj tamo krastavac što si pokazivao juče, one tikve. Zalivaj kamiondžio, zalivaj, sad ne radiš, u penziji si, sad zalivaj. Evo, Mikica kaže, Vera, zato naša generacija vrijedi. To je tačno, to je tačno. Kamiondžija, ali ti se sviđa mač? Vidim da si komentarisao. To je jedan prijatelj napravio od kovanog gvožđa. Taj mač ja kad vidim, ja se bojim ljudi, ja se bojim i malo većeg noža, samo što moram da isiječem tako nešto. Ja sam strašiva, ja ta čuda uopšte ne volim, to meni nije zanimljivo. Znači, bez veze. Sad pričamo o paradajzu i o tikvama. Jeste bilo bolje vrijeme i bili smo i mi mnogo bolji i danas smo dobri. Tako da, ja, ljudi moji, sve u svoje vrijeme. Bogo mi sam bila nemirna, brate, Bogo mi sam bila nemirna, ne znam uopšte, u Podgorici sam učila školu, znači išli smo i po sportskom centru, pitaš one vaspitače mogu li, ne, ni slučajno, a dolazi lepa Vrena, ću da te pitam ja, mi u sportski centar. Moram da pročitam ovo, izvinjam se, naš Jaran kamiondžija kaže ovako, ja zaljevam redovno, žena me ruži, ja odem u paradajz i suzama ga zaljevam, potopim tikvu redovno. Ništa, nek sazru tikve se pravi pita, bre. Plači ti, samo zalivaj, nema veze. Alma kaže, kako pokojni Pejaković kaže, ja sam 13. dijete ljubavi nas, kaže, nisu rađali da nas vole, nego danas imaju šta da biju. Pa ne znam sad. Mislim da svi roditelji vole svoju djecu, ali eto, šta ćeš? Pa Bogo mi da me majka nije lešila,
Uopšte baba mene nije htjela ko malu da čuva. Bože, sačuvaj. Majka kad mora na pijac, tu babu nisam nikako ni, Bože me oprosti, voljela. Ma nije htjela samo pola sata da majka na pijac ode. Ne mogu ja tog baksuza da čuvam. Kad uđem kod nje, sklanjala je telefon. Tek se pojavili telefoni, meni interesantno ko maloj. Ona ga diže neđe Bogu iza neđe ga digne na neku vitrinu da ga ne mogu dovatiti, a ja onda povučem kabel, telefon padne meni pravo u ruke. Tako da, kažem, bila sam Bogom baksuz, ne mogu se braniti, morala me sirota i tući, šta će? Morala me nečemu naučiti, morala je i pričala mi je života mi. Znala sam i da se potučem i kod Nedžada sam pričala kad sam se potukla sa drugarom. Alma kaže, Boga mi Vera, bila si đavo. Sad šta to znači? Bila sam vas nije Alma, znati. vjeruj mi Alma, da sam bila pravi đavo. Đavo, što kažu, da se povučem za ovo, Boga mi jesam. Jesam, a šta ću? Šta bi bilo i da sam bila ko biljka, ne daj Bože, pa da me premještaju s mjesta na mjesto, daleko bilo. Bolje mi je. Boja, svašta sam prošla. Od 4. osnovne sam otkuvavala veš sama u nekom loncu, majka što mi je žalosti dala, da mogu da otkuvavam vešova, desa nosila kobajagi na hemijsko očišćenje, pa onda sve što valja moje odnese svojoj djeci, a meni da neke staraće da oblačim. I to mi je majki teško padalo i od 4. sam razreda otkuvavala i teglila onu vodu i onaj veš cijedila i ribala četkom farmerke, a ova djeca sad neće da sklone za sobom, Bog. To je strašno. Jesam bila baksuz, ali sam se i namučila kroz život, nego hvala Bogu što sve prođe. Sve prođe. Svakog vikenda smo u Sutomore išli, pa one nepokretne vozim, pa i dižem da uđemo u voz, pa posle iz voza spuštaj, pa zvali mi tatu, utopit će se, on dolazio čovjek nekoliko puta i na kraju je rekao nek se topi, nemojte me zvati, šta ja tu mogu. Jednom na koncert Lepe Brene, ne dadoše mi pobjego smo bez pitanja, ja tamo dobili palicom, pobili se neki ljudi, sačuvaj Gospode Bože nekim noževima, čudima onaj policajac da udari onoga, udari mene po prstima, kad je to počelo da natiče, i posle me izveo još napolje da mi kaže da me on udario i da stavim ladnu oblogu. O Bože, kad se sjetim šta sam sve prošla. A jednom nas povela drugarica, kad je bila Nada Obrić u Dom vojske, kaže ona, vidim ja, vidim sigurno, povela nas dvoje slijepo. Alma kaže, danas djece nemaju nikakav respekt, velika većina, nemaju, Alma, to je nažalost. Nemaju, to je tačno. Zato što sve imaju... I sad mi smo pošli da gledamo Nadu Obrić, pješke, nema ni autobusa, ne znam šta ono bi. Kiša pada iz neba i zemlje, mi u lokve gazi. Nas dvoje, ovaj drug psuje joj sve redom. Znači, lokve, samo upadamo u lokve. Ona viče, pa vidim ja, ajde, ono sve bare. Pa ovaj drug udari od neku betonsku banderu, ono kiša pada, on mislio čovjek, pa viče, pardon. Pa šta smo ono još, postavio se meni jedan čovjek u kožnoj jakni, kad sam bubila u njega, ono ladno oko zmija, oko licem udarih. Kaže, pa vi stvarno ne vidite, pa čovječe, da li si normalan, što bi se mi pravili na ovoj kiši, gle kakve su nam noge, svi smo jadni, mokri bili, gledali Nadu Obrić i onda opet nalevo krug, pune nam cipele i vode i mi, sve nagrdno. Te tako bilo je svega, ali eto opet, hvala Bogu, žive glave. Pa jedna nam je Dragana Mirković rekla, kad sam čekala da je poljubim tamo na onaj službeni ulaz, davno je to bilo kad je ona tek počela, a ona kaže, da znaju li vaše majke, gdje ste vi? Mislim u sebi da mi zna majka, zaspala, ne bi.
Kako Evo će da Zorice, znaju? dobro vam večer želim. Dobro večer, Zorice, dobrodošla na moj kanal, da se družimo malo, evo ja pričam, meljem nešto. Svi se prisjećamo djetinjstva, pa eto ako imaš i ti nešto iz djetinjstva da nam kažeš da li si bila dobra, bar, valjda nisi ko ja. Zorica, hvala. Dobro. Evo, kaže Alma, jeo kad se sjetim kad mi je otac našao cigare u jakni, ako se sjećate onih džins jakni sa krznom, ja krzno pokvarila da iz džepa cigare mogu sakriti. Pa da. Pričat ću Alma sad kako sam tati uzela upaljač, kako sam ga prevarila. Bila sam dobro mirna i povučena, kaže Zorica. Bravo, bravo Zoko, Boga mi ja nisam. Boga mi ja nisam. Sjećam se, Alma, kad sam ja pušila, znači isto tako srednja škola i sad treba moj tata da odveze nekog na autobus da ide na voz. Da li je bilo Prijepolje, šta li? 1 sat preko noći ja nemam upaljača, znam da tata ima, ali nikako da mu čujem vrata od sobe da legne. Čujem ja, zatvori tata u neka doba vrata, ja strčim dolje, uzmem upaljač, vratim se gore u svoju sobu, taman što sam zapalila cigaru, tata izađe iz sobe. Šta je sad, što izlazi? Ja upaljač tu stavim nekako ispod pazuha i krenem dolje. Kaže on meni, šta je sreće što si došla, rekao hoću da pijem vode. A vidim ja, on traži nešto, traži. Rekao, šta to tražiš? Upaljač, kaže, nema 5 minuta kako sam otišao da legnem i nešto ne mogu, razbio mi se san. I kaže, vidi da mi nema upaljača. Rekao, čekaj da probam ja da ti nađem. Evo, gospođa Zorica, veliki poljubac za vašu princezu. Hvala. Hvala, Zoko. I kažem ja tati, rekao, ja ću da nađem. Ma kako ćeš ti da nađeš? Ja legnem ispod stola, izvadim upaljač. I ko bi ja ga našla, ga rekao, jel ti ovo? A on kaže, šta će meni oči, ja ne znam, vidi. Dijete nađe upaljača, ja nisam mogao. Upaljač bio kod mene. Tako da je bilo s tim cigarama dosta tih fazona i anegdota koliko hoćeš. Učite se kamionđije, mora da zaliva paradajz. Narode moj, svašta čovjek u životu prođe i ostane živ i preživi sve. Sve preživi čovjek. Eto i Nena je danas snimila jedan spot, pjevala je nešto. Evo, kamionđa servira učak, kaže danas njegov red. Šta si lijepo spremio? Šta ste kuvali danas? Ja nisam ništa, sreća. Mačetinu. Sreća što su nas zvali prijatelji na saksiju, tako da nisam vala danas kuvala ništa. Tamo je Nena raspirivala vatru i miješala i... Smrdi sva na dim. Pa dobro. I to je lijepo. I roštiljela sam. I roštiljela si, jesi. Čekamo da nam piše kamionđija šta je fino kuvo. Alma, šta si spremala? I za tebe, Ivanka, isto važi. Šta ste spremali danas za ručak? Dajte neku ideju.
Evo ako, čovjek nije ništa kuo, pošto njegov red bio otvorio narezak i paštetu i uplakani paradajz. Dobro si tako čija, kad bude moj red, otvorim narezak i paštetu. Ti redi nemaš, ti ručak ne spremaš. Ne, ja mogu. Kako ćem to? Probali tvoj ručak. Da sad nismo probali tvoj ručak, kaže Nena. Nećete ni probati, ne boj se. Ne znam, slobodno. Sutra kuvaš pasulj meni. Mm. Pa sad bi i mogao u onom Delimano loncu. To je Evo baš... kaže Ivanka, našoj prijateljici malo dosadno. Njoj je dosadno kad god mi nešto radi. Ne. Čekam neko da mu pozdravi pa ja njega. Čeka neko da je pozdravi, pa i ona njega. Pa svi su te pozdravili, mogu te 100 puta pozdravljati. Evo Alma kaže, nije ništa zaklala paštetu sama kod kuće. Bravo, Alma. Ma bravo, ma Bogu hvala kad ima i ovih pašteta da se kupi. Kamionđe, što je tebi loše, kaže, šalim se, jagnjetina ispod sača sa pekarskim krompirom. Gdje nas nađe? Pa gdje nas nađe, kamionđio? Valjda ćemo to jagnje probati kad se vratiš u Bosnu. Hoćemo kad ispečeš, Darko. Ne, Jano kamionđija, on je rekao će peći. Ja ću ponijeti dobru volju. To je to. Može, ma sve može. Ma kad se hoće, sve se može. Pišite nam ljudi, komentarišite kako vam se čini ovaj moj kanal. Jesi, ja sam malo šašava, ali šta ću, takva sam. Takva mi priroda. Hoćemo, ako Bog da od mene jagnje, od vas da ponesete sebe. To kamionđija. Jeste. Može, kamionđio, samo nek smo živi. Kaže Alma, ja bi tih krompira. I ja, Bogovi. I ja volim krompira. Isto. Šta ćemo, moramo i da spremamo džaba. Mora se jesti. Moramo nešto spremati. Koji je ovo novi komentar? Da vidimo. Evo Ivanka, bravo kamionđija. To je komentar. Bogu mi taman bravo kamionđija. Bravo kamionđija. Ne da sipaj malo vode sine. Dobro, mama. Uspješan ljudi, ovaj live najviše je bilo 12. Pa dobro, nije loše. Neko nema vremena. Treća sreća, pa naravno. Jeste. Neko nema vremena. Morat ćemo se uključiti oko tebe kamionđija, neće. Sad se nas Morat ćemo konto sa kako je. kamionđijom da pravimo jedan live. Sad se nas Samo nemoj konto. da jedeš jagnjetinu tamo, a da mi ovde Blejmo. da nam pljušti voda na usta. Danas smo jeli saksiju, nismo jagnjetinu duše. Da vratim. Za one koji ne znaju, saksija je sitno sjeckane iznutrica, znači džigerica, bijela, crna, bubrez i tako dalje sa povrćem, to je mnogo lijepo. Ali Boga mi je prijatelj bio dobro spremio, znači to, pa onaj luk kako, nekako dobar, jao. Prelijepo je bilo i barene paprike, malo ljutkaste, napravile žene. Kamionđija pita mene, Darko, znate li vi zašto je Bog dao krompir? Da se krkam. Pa pojasni. Sreća moja što ne volim jagnjetinu. Gospođa Ivanka nam ne voli jagnjetinu. Ko i ja. Evo kamionđija, kad pominješ krompir, ja moram ispričam nešto, nego ne mogu da ustanem, iza kamere sam. Kaže, sjedio ja kod mojih tamo okolina Šapca u nekoj kafanici, sad jedan deda dođe, sjede i kaže, jeli, kaže, djeco, znate li vi koje je najbolje pivo? Sad mi lupam ono, Jelen, Tuborg, bla, bla, Bavarija, kaže, ma jok, ako ko je deda?
Kaže ono koje uzmeš masnom rukom. Znači nikad. Nije, nego treba dobro da se najede pa da se popije pivo. To je da budu masne ruke. Šta mi Vriko ne voli jagnjetinu, evo ni Alma ne voli jagnjetinu. Ni ja ne volim jagnjetinu. Pa iskreno ja pojedem, zamisli kako je sred, da li ima mnogo šmek, onaj ono. Dobra je s kupusom, kad ja skuvam kupus, pa odozgo stavim jagnjetinu, bogo mi je lijepa. Ovo je lijep kupus, bolji nego meso. Bolji nego meso. Pardon, Darko. Pardon i vama. Ljudi, koliko ste me motivisali, evo nisam zapalio cigaru već pola sata. Da gledam ove komentare. Pa da. Prišao bi ja kamere, ali nisam se obrio danas. Radije mahune solo, Ivanka. Ti ko nija, što rekli u Leskovac, zajci. Zečevi u prevoju. Boga mi ja volim mahune. Sad kad počne post, još malo će jede se pasulja solo. Joj, evo, sad je kamionđa tek napisao zašto je Bog dao krompir, valjda zato da i sirotinja ima koga da guli. Tako je. Tako je. Jeste. I ja volim, Ivanka, mahune i pasulj, i grašak, i boraniju. Sad ću jedan dan da kuvam sočivo, zato što je rekao da ga ima u prodavnicama, a ja ga nisam nikad probala sočivo, ne znam uopšte, kažu da je slično kao pasulj, ali dok ne probam ne mogu da pričam, ne znam. Uglavnom dosta volim jela s kašike, nekako mi je to lijepo za pojesti i nekako je zdravije, čini mi se ako danas ima išta zdravo. Evo ja samo da pitam, pošto ja ne čujem tehničko pitanje, ali ima slike tona ili se vidimo kako je? Dobro je, ajde pokot čujemo se vjerovatno. Jer ja ne čujem ovdje vas, ni sebe. Vjerovatno se čuje, moguće da je malo kasnije ili nešto. Dobro, to ne primijete. Verka voli mesa, neće joj poći da ne usta od zapečenih mahuna u rerni. Šta je bio komentar? Pa ništa, Alma kaže da zapeče mahune u rerni, a gospođa Ivanka kaže, ćuti, kaže, poće nam voda na usta, a i Verki. Hoće, Bogo mi. Ja volim prebranac, volim tako to sve. Odlično, sve super, to je video. Da volim mahune. Volim meso, ne kažem da ne volim, ali mogu i kad nema mesa da jedem solo, ništa mi ne smeta. Ja mogu bez mesa jedino da jedem slatki kupus. Još malo bijelog luka kad stavim, znači to je jedino što ja mogu da jedem bez mesa. A, da dođe kriza i evo bi ti ne bili pito imali mesa. Kad bi morao. Pa. Kad bi morao, šta ću? Nikad se ne treba zaklijeti šta. Pita Alma, misliš na leću kad kažeš sočivo? Da, Alma, na to. Ja ne znam. Leća, u nekim krajima kažu, u Bosni kaže leća u Hrvatskoj. Reci mi, jesi jela kakvog je ukusa? Meni nikakvog. Tebe nisam ni pitala. To koji kad ja odem. Čekaj, Darko, da čujem. Ne više, još reći ti ja.
Pardon. Jaranja si lik, kamionđa kaže, javala bez mesa mogu samo kolače da je. Kakav legenda. Kakav lik u pičku. Pardon, izvinjavam se na... To je tako jednostavno napraviti, ima ukus pasulja, kaže Alma. Da. Evo, rekao nam je kamionđija da on bez mesa jedino može kolače. A kaže gospođa Ivanka, i posle kolača opet meso. Jeste. Pa za večeru Ivančice, posle ručka kolače, onda večer i opet meso i sve tako. I posle večere kolače. Evo, kaže Alma ovako, staviš čašu leće u vodu preko noći i onda staviš uz jedno 4 krompira, mrkvu, luk i staviš tu leću i kuhaš. Aha, pa da. Maksimalno 40 minuta, dobro, znači na pasulju ekspres može. Pardon. Ne mora 40 u ekspresu, može i na 20. I onda to sve s onim štapom izblendaš i bude kao kren supa. Ako Bog da zdravlja, u srijedu sam to planirala sočivo. Hvala ti, Alma. A jedete li soju, ljudi? Kakvog je ona ukusa? Nešto soju nisam nikad spremala, a morat ću da počnem. I ona me izaziva da počnem i nju da spremam, da vidim. Znači ja u srijedu moram u Zelengoru na ručak. Što ti kuvaš to sočivo. Možda da li je teto sočivo? Ništa, sine, sve je to zdravo da se jede. Misliš ti recept kasnije, Alma, u komentaru, kaže, za ovo sočivo. Važi, Alma, hvala. Hoćeš ti imam jednu plazmu? Hvala, Neno. Izvolite na plazmu. Zato ćeš ti. Ja volim bosanski lonac, sve vrste povrća i masne junetine, kaže naš kamionđija. Lijepo. Miriše ti glava na roštilj, tako da ćeš... Jesi ti Nenci pokazao naravno? Neka Darko. Izvinite ljudi, kod nas... Oj, pa kod nas je opuštena atmosfera. Kod nas je opušteno, nema ništa namješteno, kao što sam rekla u prvom onom videu. Kod nas je sve spontano i opušteno. Ništa ljudi, da vas mi više ne smaramo. Nama je drago što ste došli u moj live. Volim vas sve. Još jednom se zahvaljujem svima koji su došli i koji nisu mogli doći, koji će možda doći u neki sljedeći live. Svako ima svoje obaveze, ja vas ne bih zadržavala. Hvala što ste me ispoštovali. Svi oni koji me nisu zapratili, neka me zaprate, ako hoće, ništa ne košta. Lajkujte, stisnite zvonce, pa se mi čujemo
u nekom Nisi narednom, ono rekla tu je najvažniju riječ. u nekom narednom videu. Koju moju najvažniju riječ? Notifikacija. Stisnite zvonce za notifikaciju, sve mi je to smiješno. Kad sam tek počela sa YouTube-om, ja sam govorila, jedan dan sam rekla stisnite zvonce za identifikaciju. Evo Kamionđija kaže hvala vam, bilo je super i nama je bilo super s vama. Imala me Nevena prebiti kad sam rekla za identifikaciju. Stisnite, molim vas, zvonce za notifikaciju. Evo Ivanka kaže hvala, nikad vi mene ne smarate. Hvala Ivanka, hvala Kamionđija, hvala vam svima od sveg srca. Pa Bože zdravlja, mali je svijet, možda se neko od nas nekad i sretne. Popijemo kafu, da se malo, eto tako što kažu, ispričamo, da progovorimo koju ljudsku poštenu i tako. Znači, hvala vam svima još jednom, pa se čujemo u nekom narednom videu. Zapratite me. Ćao. Ćao. Evo, poljubaci od mene. Laku noć. Gas kameru si.